Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u ovom klipu moći ćete da vidite početak žetve ječma 2021. godine. Kao što možete vidjeti, odmah nam je dopala katastrofa njiva. Znači, evo, M je slama zelena, nadam se da ovdje možete vidjeti. Znači, slama je zelena i dole vlažna, a poleglo je strahota. Evo, vidite vi ovo. Znači, to je totalan polog. Mora da mili, ide 2,5-3 na sat, ne može brže. Gore vrućina, pakao, dole zeleno. Ovo su uslovi, ne daj Bože. Prve mušterije za posao su nam se javile, usluge su krenule, naravno, odmah prvi dan 39 stepeni, napolju je strašno. Evo, direktor i ja smo zakačili za pumu prikolice, klima unutra radi, unutra je lepo, napolju je nepodnošljivo. Sad ovdje nadam se da vidite autoput i vozila kako prolaze. Pokušao sam da vam snimim neke lepe kadrove dronom, međutim uopšte nemam signala, nešto nije u redu, da li ovdje neki đavo ometa na ovim pumpama, šta je, ne mogu dronom ništa skoro da snimim, tako žao mi je. Ovo šta ima, ima. Što mi je prošao iza prikolice? Evo, kipujemo prvi bunker. Ječam je dosta, vidjeli ste, polegao. Po meni to će biti slab hektolitar, između 60 i 62,3. Nema šanse da bude bolji hektolitar. One prve dve njive što smo probne uradili, koje sad nema na snimku, daleko je manje bilo poleglo, pa isto nije bio neki ekstra hektolitar. Zašto kontra ide? Pa lepo, trebao je da ide do kuruza, a ne kroz ječam. Ali on nije mogao zato što ne bi stavilo, razumiješ, pa je morao tako lijep kontra.
Evo, direktor i ja smo završili za danas što se tiče njiva. Prvu njivu smo probno uradili nekih 1,2 hektara. Ovu smo sada njivu pokupili 1,75 hektara. I sada idemo da izmerimo pa ćemo da vidimo kakvi su prinosi. Tako da ćete to moći isto da vidite i otprilike to je to za ovaj klip. Evo, prvu turu smo napravili, kao što vidite 28.580 kg, vidjet ćemo sad koliko je, pošto nismo još nikad vukli s Pumom ove dve prikolice, pa ćemo vidjeti koliko je vozio, lajkovat ću je. Znači, put imam gdje na more. Evo, prvi put smo tarirali Pumu i dve pronarke, znači 15.080, a sad znamo s punim rezervoarima. Evo vidite, 13,5 tona, a istovarili smo, vlaga je bila 9,8, ukupno 13.300 za naplatu, a istovarili smo još oko 800 kg, znači 14 tona sa nekih hektari 72 ara. To bi bilo to za današnji video, za prvi dan žetve ječma. Ako niste zapratili moj kanal, zapratite. Hvala vam na gledanju ovog klipa, ostavljajte lajkove, komentare. Direktor i ja smo prokuvali, ali smo izdržali danas. Evo, na kraju nam je puklo i crevo od kočnica. Onda nas smo imali problema s nekim uljem, evo vidite, sav sam se izmazao. Vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!